Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imamo od svega pomalo. Imam jedan predivan recept i jedno lepo pecivo. Ne znam kako bih ga nazvala, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Stavit ću prvo malo mlake vode. Odvojila sam 300 ml. Vidjet ću da li će sve da ode. Pošto ja ne znam sve napamet sad, jer ne znam tačno šta će da ode. Jedna kašičica šećera, jedna kašičica kvasca, malo brašna i onda ćemo da dodajemo ostatak. Ovdje ću da stavim jedno celo jaje, jedna kašika kiselog mleka ili pavlake, znači sve jedno, jedna kašičica soli i ovdje nam treba nekih 50 grama putera, može masti i to je sve što je potrebno za testo. I dodat ću ostatak vode, znači 300 ml mlake vode. Odvojila sam 500 grama brašna, pa ćemo da vidimo da li će sve da ode ili ne. Ja uvek napišem tačne mere ispod videa. Ručno ću lepo da odradim ovo testo. Testo je baš onako mekano, fino. I samo ovako da se lepo odradi testo, oblikuje na malo brašna. I potrebno je da se ostavi nekih 10 minuta, samo malo da odmori, a onda ćemo da radimo dalje. To je sasvim dovoljno da se sad malo odmori u vanglicu. Pokriću samo krpom i čekamo samo 10 minuta. Evo, posle 10 minuta dovoljno je testo odstojalo i malo naraslo. Sad ćemo testo da podelimo na nekoliko loptica. Ovako. Nema potrebe ništa da premešujemo, već odmah radimo, zato se brzo i pravi ovo. Ovako, da podelimo na nekih 8 delova. Tako. I oblikujemo lepo loptice. I dok pripremimo fil, ona će isto također da odstoje nekih 5 minuta. Sad ih lepo pokrijem krpom dok spravim fil da se ne bi sušile. Pripremila sam 150 grama sitnog sira i stavit ću 200 grama rendanog kačkavalja, nekog rendanog bilo kog tog tvrdog sira. Može i samo sir, naravno, ali eto, ja sam odlučila da stavim više kačkavalja, manje sira. Ovdje ću da dodam jedno jaje. I to ćemo sve lepo da izmešamo i fil je gotov. Malo brašna, ove ostale pokrijem krpom i razvučemo onoliko koliko nam dozvoli ova loptica, da možemo što tanje da je razvučemo i što veću koru. Ova jedna kora je jedno pecivo i bit će onako veće, znači nije malo. Evo, skroz tanko, malte ne providna kora, znači ono baš koliko može. I sad je potrebno da premazujemo, ja sam ovdje otopila 150 grama putera, premažemo cijelu koru da bi se listalo posle ovo pecivo, znači moramo da premazujemo. I sad ovu stranu prebacimo do pola. Premažemo i ovaj deo. Ovaj prebacimo preko. Baš je tanka kora, ali što tanje, to bolje. I svaki put premazujemo kao kad radimo bilo kakve lisnate ona peciva. Ova ide na pola i ovaj. Dobijamo ovako jednu kocku i to stavljamo sa strane. To nam je prva loptica i trebamo tako da uradimo ove ostale, znači imamo ih ukupno 8. Razvučemo što tanje, premažemo i samo preklopimo do polovine. Malo ovako razvučemo dodatno. I stavljamo ovdje jednu preko druge i tako nastavimo dalje. Evo, odradila sam svih 8 loptica
I sad je potrebno da ovako malo samo pritisnemo, pošto ovdje ima kvasca i one su već krenule da malo narastaju. Stavimo fil. Može bilo koji po želji, znači može samo sir, može malo šunkice da se stavi, znači sve jedno, ko šta voli. I sad je potrebno ovako da spajamo ove ivice. Da pravimo jednu kocku ovako. Tako da dobijemo jednu kockicu, malo je stisnemo. Evo ga, kao jedan lep paketić i ide u tepsiju. I sve tako. Stisnemo dobro ove krajeve. I napravimo jedan lijep paketić ovako. Malo ga pritisnemo. Rernu sam uključila već na 200 stepeni. Stavit ćemo malo susama preko i jedno žumance i pravimo ovako razmak između njih, a pečemo ih 15-20 minuta, znači dok ne dobiju lepu zlatnu žutu boju. Znači vodimo računa da nam ne izgori, u zavisnosti i od vaše rerne. Evo kako je to lepo lisnato i već kreće da raste, jer ima jedna kašičica kvasca. I tako stavit ću ih ovako 6, ja mislim da može da stane u ovu tepsiju. I idu na pečenje na 200 stepeni. Tako. I sad ću da ih premažem sa jedno jaje, malo susama. Evo, predivno. I baš je jedno pecivo veliko, tako da ovo je super za doručak sutra. Odlično. Ovo će da bude stvarno jedno predivno pecivo. Za mene stvarno je ovo jedno od najlepših. Rerna se već zagrela, tako da ide na 200 stepeni i gledat ću da lepo dobiju boju, pa ću da vam kažem otprilike koliko sam ja pekla, koliko je bilo potrebno. Stavit ću malo semenkice. Evo, gotovo. Pekla sam ih tačno 25 minuta. I sad ću ovako da ih ostavim, neću da pokrivam krpom, da bi bile onako krckave kao što su sad. A onda ćemo da uživamo. Tako lepo miriše na puter. Stvarno predivno. Evo, malo se prohladilo, ja stvarno ne mogu da čekam, moram da vam pokažem ovo kako je ovo lepo. To je tako listavo. To je nešto stvarno. Ovo je bolje kakav burek. Vidite ovaj sir unutra kako se lepo razlači. A to je puno unutra i puno listića. Vidite ovi ovo, lepotu. To je krckavo. Ovo je nešto najlepše stvarno do sad. Znači uopšte nije testano. Vidite kako se to lepo lista. Ovo testo je predivno. Svoje na listiće i ovaj kačkavalj koji se otopio. Stvarno je nešto predivno. Lepota jedna. Vidjeli ste da nije zahtevno za rad. Jednostavno je stvarno i brzo se priprema i stvarno vam preporučujem od srca ovaj recept. Ovo je nešto stvarno prelepo. Topi se u ustima zbog ovog putera i koliko je to vazdušasto i koliko je lagano ovo pecivo. Samo čaša jogurta uz ovo i ništa više. Eto, ja se nadam da će i ovaj recept da vam se sviđa. Stvarno je idealno za decu, za užinu, za rođendanske proslave. Stvarno može i manji da se pravi ovi paketići, a meni se baš sviđa ovako. Pojedemo jedan ovaj i to nam je dovoljno. Hvala vam puno na predivnim komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.